Ajde, znači, prošli put smo pričali o Milici, možda smo je malo kao detaljnije i dublje analizirali. Sad evo, ovdje ljudi se, otprilike, skapirali smo da ona hoće da bude prepoznatljiva po svaku cenu, da će bude poznata i ostalo. Da li ona ima u glavi ili generalno da li ljudi koji odu tamo sa tom pukom željom da postanu poznati, imaju u glavi da te neke stvari možda mogu da budu kontraproduktivne? Kao, na primjer, ne moraš baš da budeš poznata zato što si Jelan Usli. Jel prođe to kroz glavu nekako? Ne, pa o tome sam ja malo prepričala. Oni misle da je dovoljno da se pojave i ceo sve čeka baš njih. I onda gledamo tonu promaše, tipa Gruje, tipa ona, tipa hiljadu ovih reality fikusa. Ja ih zovem reality fikusa. Hvala ti, Sofija. Ne, Milici to ne prolazi kroz glavu. Prvo, to zbog njenog, kao što je Mina lepo rekla, to što je ispuštena iz vaspitanja, ili je to Vesna rekla? Ispuštena iz vaspitanja, devojčica, koja je, mislim, ona ima potpuno poremećenu percepciju. Drugo, ona ima, ja sam sad malo pre to i prokomentarisala, to što ona jede, da kažem, Sline. Pokušavam da razumijem. Ona je tražila reč u 4-5 sekundi. Medicinsku reč. Ali Ljiljana je uletela sline. Tražila sam na latinskom, kako se kaže. Ali Vlada, svaki peti Balkanac jede sline. Ali dobro, ali to je generalno govori o poremećaju da ona nije prevazišla po Freudu tu oralnu fazu razvoja koja prolaze deca, da kažem, u nekoj trećoj godini života, četvrtoj. Ona to nije, nažalost, prošla. Odakle to potiče, ja ne znam. Ja bih rekla da tu dosta ovako, videla sam po reakcijama njene majke, da ona tu dosta ispuštena iz vaspitanja majke. Tako da, generalno kad pričamo o Milici, ne možemo baš da očekujemo neko preterano razmišljanje korak u napred. Što zbog godina, što zbog nevaspitanja, što zbog sredina opet iz koje je došla. Tako da, što zbog njenih opet poremećaja, tako da mislim da Milica baš nije ovaj, ne možemo od Milice nešto racionalno da. Ljiljana, ti kao novinar, imaš izrazitu, ja sada mogu da pretpostavim, moć zapažanja i tako dalje, i kao da nekoga možda i pročitaš, naravno, okej, to može i Sofija da uradi, ali ti si i ono, vidiš ljudi i pišeš o njima i pričaš o njima i tako dalje. Nas je sedam u studiju, ko ovdje jede sline? Pošto svaki peti jede, samo molim te, ne zanimljamo, ko je to? Ne razmišljam o tom. Ne razmišljam o tome. Znači ti si, šalim se, ja ću odmah reći da ne bi ovdje bilo neprijatno, kobrica je u pitanju. Šalim se. Ni kriv, ni dužan čovjek izgleda. Šalim se, brate. Kako nas je pogledao. Šalim se, molim te, brate, šalim se. Ja jedem. On jede čips. Ja jedem, ja sam stao na stranu male Milice. Ajde, jedi. Dosta o njima! Okej, jel dosta? Jel dosta? Dosta. Vidjet ćemo kada budu raditi. To može biti jedna dobra tema, a zašto ljudi probaju tu slinu? Znaš? Je, to bi mogu sreći. Zašto, stvarno je... Znaš, a zašto je probaju? Šta probaju u toj slini? Da, da, sve jedu je, nego je probaju. I pitanje zašto ljudi probaju. Većinu ljudi, ja sam ih čapila, tako ugledala. Slina ili ljudi? Ali, znate što je interesantno? Ne, ne, ajmo dublju analizu. Zašto ne probaju slinu kad izduvaju? Da, nego je taj, tad je gadna, jeli? Ne! Vidim, dosta svi razmišljamo o slinama. Znači da je tačno da svaka peta osoba, možda čak i treća. Pa čoveče, pa to krenuš, pa čačkaš, pa da ga izvučeš, pa... Da li je tuđa slađa? E, to je pitanje. To je pitanje. A kako se to svrdlo? A pazi, zuri ti nos. Što su zelene sline? Ili što su žute sline? Da. Što? Ili što crno? Da li ona voli više da jede žute ili zelene sline? Ja, molim, ljudi, molim. A ima i tamo. Ne, ajde, rekite, mislim. E, žene, sve žene kao. Ovako ste sve prelepe i sve je divno. Evo, baš me zanimalo kako u nekom, znaš, kako funkcioniše jedan ženski razgovor onako nikada. Evo spontano u jednom pravcu i evo dobili smo možda odgovore na neke od ovih pitanja, dobijemo i od vas. 0677300300, da li je tuđa slina slađa?